Prijatelj emisije. Voda, voda, vodica. Morska avanturica. Kad ustanem, ja sam srećan, jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete, moje drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Lepi moji, dobro došli u još jednu emisiju Zdravo dete. Pravac u čarapanjac i patikanjac jer kreće vežbanjac. Brede, ti nisi samo veliki i snažan i srce ti je meko. Uvijek kad je neko u pomoći ti si spreman da pomogneš. Da ti kažem, ja tebe obožavam. Ne znam šta da treniram, eto. Šta? Sport koji najviše volim? Samo da krenem i da budem redovan. Nije jedan sport za ceo život, mogu i da promenim. Pa nisi ti ne samo da si veliki i snažan, ti si mudar. I mudar si. Oco, pa to ti svi mi pričamo već, ali ti ne želiš da čuješ. A ti bi da se odmah popiješ na pobjedičko postolje. Ali šta je bitno, taj prvi korak, a to je odabir sporta i prvi trening i da budeš redovan. E pa daj da vidim, ajde šta danas radimo. Drugari, danas biramo najbolje košarkaše. Imamo vežbu, opet košarka, i vežba se zove najbolji košarkaš. Da bismo bili najbolji, moramo da pređemo mnogo prepreka i da postignemo koš. Kotrljamo loptu ispod prepreka, vodimo loptu svaki obruč, preskačemo prepreku i na kraju šutiramo iz daljine. Da li smo spremni? 3-4 sat! E, za vas od talasa znam da redovno trenira i ti redovno treniraš. Stvarno, baš svaka čast. I to uz muziku. E, dobra ideja, moram i ja to da krenem, da ti kažem, da probam da im kako će da bude. Ti sad izdelite drugarima da tiče mača gardi vodicu, no mnogo dobra za dehidrataciju. Voda se pije pre, za vreme i poslije treninga. A ja odu na klopanjac. Današnji moj gost u Sposom kuvaru je... Matija Popović. Matija, recept a la Messi. Misliš novog fudbalera Argentinca? Tako je. Danas pripremamo Messijevo omiljeno jelo. Messijevo omiljeno jelo? I šta sad hoće da kaže da si ga pozva? E, ja sam iz zdravog deteta. Da li možeš da mi daš neki recept? A on ti kaže, evo sad ću samo da izađem iz kade. Nije baš tako. Već sam istraživao i pronašao da se Messi godinama loše hranio. Da je jeo puno šećera, crvenog mesa
I lekar mu je jednom prilikom rekao da to tako neće moći. Da neće uticati samo na njegovu karijeru, već i na njegovo zdravlje. I da bi održao svoje telo u dobroj formi, sasvim se prebacio na novu ishranu. Voće, povrće, orahe, semenke, žitarice i maslinovo ulje. Pametno, pametno. I također sam pronašao Mesijevo omiljeno jelo koje ti upravo danas spremam. Ajde, da vidim. Uči ili uzmi blokčić i zapiši. Ja ću da pamtim, ajde. Prvo uzimamo tepsiju, stavljamo dva bataka, mada Mesija da četiri. Zatim uzimamo krompir i seckamo ga na četvrtine. Ja ću ti pomoći sad, ajmo ovako sad. Zatim uzimam braziluk i seckamo ga na kolutiće. Zatim uzimamo luk. Prvo mora da se oljušti, a onda ću da ga isečem. Zatim uzimamo luk, stavljamo cele čenove. Zatim uzimamo so i uzet ćemo i začiniti malo majčinom dušicom. Ulje ide tek na kraju. Sad ovo ide u rernu. I Mesijevo omiljeno jelo je gotovo. Jesi spreman da ga probaš? Jesam, ali ide maslin ulje pa kažeš, a? Da. Jo, ne da sam spreman da ga probam, nego imam tremu. Ipak je to mese, da ti kažem. Čekaj da vidim, Mateo, i ja. Ba, služi, nije on tako blesano. Ovo je fenomenalno. Ja definitivno idem u futbolere. I pre nego što počnem da treniram, da ja smažem sve ovo. Mateo, hvala ti, dođi opet, 25. Bio si fenomenalan. Dragi moji, ovo je bilo sve za danas. Pravilno se hranite, redovno trenirajte i ne zaboravite da je srećno dete, zdravo dete! Peđa prava, kičma zdrava, sav sam u mišićima. Pogađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelji misije, Voda, Vodica, morska avanturica.